Razumeš? Ti kad dođeš u zatvor, ne možeš ti kad prođe komandir u zatvoru izvizneti šljagu. Ne možeš ti, razumeš, da se s njim svađaš i da se biješ. Ima da te izlome tamo. Ja sam bio u zatvoru, kad su me hapsili ovi iz Blica, preko svojih sudija i tužioca. Šta ti priča? Znaš ti kako priča komandir s tobom? Ti dođeš tamo, on viče na tebe. Razumeš? Ja nisam pio vodu 6 sati, ja lupam na vrata. Rekao, jel mogu da pijem vodu? Pošto je česma, nema voda u ćeliji. Šta je? Šta je? Šta hoćeš? Jesi pio vodu malo pre? Šta je? Dere se na mene. Kaže, dobro, izvinjam se, mogu da pijem vodu ako može. Otvara vrata, roka vratim. Ajde, pi, ajde! Šta, idem, pijem vodu, šta se? Sad treba da mu kažem, šta se dereš be konju jedan? To da mu kažem. Ima da me nalupaju tamo i onda će sutra Blic da objavi da sam ja napao stražare i komandire u zatvoru. Prijatelju, kad dođeš u zatvor, možeš da trpiš poniženje i uvrade i šljage i udarce i tako dalje. Razumeš? To tako funkcioniše. Jevreji neće Boga,